Ako ne prepoznamo na vreme svoje kvalitete i svoje talente, završit ćemo kao deo masa. Kao tužni, prosečni ljudi koji jednom godišnje vade izvod iz matične knjige, promašni. Bićemo pošteđeni od odobravanja, od izvrgavanja rubu masa i običnih. Bićemo zauvek zarobljeni na relaciji od danas do sutra. Utaban put, tragična, najtragičnija prosečnost. I zato ja sada odlučno, i srčano, i možda nam, kažem da moramo odmah odbaciti devizu da je narod uvek u pravu. Da je narod uvek u pravu, Srbija danas ne bi bila protivna zdravom razumu. Njoj je danas potreban logikom nahranjen vladalački ustanak. Da ono najbolje što imamo, iskoristimo najbolje što umemo. Ne za petranje po društvenoj lestvici, za stvaranje nove. One na koji su kriterijumi pamet, ambicija, kreativnost, rad i ono tako prevaziđeno poštenje. A sve počinje kada se progovori. Kada se glasno kaže ono što većina ne želi da čuje. Pa makar svako od nas bio i Kalimero i ružno pače. Istorija je uvek pamtila one koji su za život ognjetavani, smatrani otpadnicima, bolesnicima, ali koji su uvek, pa makar,